Uh. Yeah. Dobar dan i dobrodošli na još jednu našu kratku top 5 listu. U današnjem izdanju saznaćete 5 Guinnessovih rekorda koje su postavile životinje. Na 5. mestu svetski rekord za najmanjeg psa na svetu. Ako volite male pse, onda je ovo rekord baš za vas. Upoznajte Mili, Chihuahua iz Portorika, koja je 2013. godine postavila rekord za najmanjeg psa na svetu. Ona je visoka samo 9,6 cm, što je čini istom veličinom kao i cipela. Još jedan sličan rekord koji vredi pominjati je za najmanjeg psa po dužini. Ovaj rekord pripada još jednoj Chihuahua iz Amerike po imenu Brandy. Ona je dugačka samo 15 cm. Na 4. mestu rekord za najveće rogove po obimu. Ovaj američki vo ima obim rogova od čak 92,5 cm. Nažalost, on je umro 2010. godine od raka na jednom od njegovih rogova, ali njegovo telo je preparirano tako da se i dan danas mogu vidjeti njegovi ogromni rogovi. Na 3. mestu pas sa najvećim ušima na svetu. Psi su inače poznati po velikim ušima, nekima su uspravne, a nekima padaju. Ali ovaj pas ima najveće uši od svih. Ovaj američki pas je oborio rekord za najveće uši na svetu. Njegove uši su dugačke po čak 32 cm. Uz to, ovaj pas ima sposobnost da čuje sa velikih razdaljina. Na 2. mestu najmanji konj na svetu. Ovaj konj po imenu Fambalin je visok samo 45 cm. On je toliko mali da je u stvari manji od većine pasa. Uz to, rekord za najvećeg konja drži veliki Jake, koji je star 9 godina i poreklom iz Belgije. Visok je čak 210 cm, tako da verovatno nije najbolji konj za jahanje. Na 1. mestu najveća mačka na svetu. Ovo je Herkules. On živi u Americi i on trenutno drži rekord za najveću mačku na svetu. On je odrasli mužjak ligera, koja je hibridna vrsta koja se dobija ukrštanjem lava i ženke tigra. Ligeri su često veći od svojih roditelja. Herkules je dugačak 3,4 metra, visok je 125 cm do ramena i težak je čak 420 kg. Hvala vam još jednom što ste gledali Top 5 Srbija. Ako vam se svidio ovaj klip, bacite like. Ako vam se još više svidio, subscribeujte ako već niste. I ako imate neke predloge za sljedeće klipove, slobodno ih ostavite u komentarima. I do sljedećeg puta, pozdrav!